Oca i Sina i Svetoga Duha. U nedelju pred Bogojavljanje čitali smo u evanđelskom začalu o tome kako je neophodan uslov za ulazak u Carstvo nebesko pokajanje. U današnjem odeljku ova tema se još više razrađuje, ali takođe, iako smo danas već počeli da slavimo praznik Bogojavljanja, Sveto evanđelje dolazi do samog događaja. Na neki način pokazuje da je došlo do ispunjenja, do kulminacije staroga zaveta, koji se završava u stvari dolaskom i Bogojavljanje Gospoda Isusa Hrista na Jordanu. Sveti Jovan prorok bio je poslednji i najveći starozavetni prorok koji se ispunio Duhom Svetim još u utrobi svoje majke, zatim je živeo u pustinji, u društvu anđela i poučavan od anđela, čovek čist, nezlobiv, anđeo u telu, kako ga naziva prorok Malahija. I Sveti Jovan, kada je došlo njegovo vreme, odnosno kada je stekao uslove da kao zreo i punoletan jevrejin može da propovede i da bude rabin, on je izašao na Jordan po pozivu Gospodnjem da objavljuje Carstvo Božije i da poziva ljude da se pokaju i da se pripreme za dolazak Carstva Božijeg, odnosno za dolazak Mesije. I zaista u to vreme u Judeji je bila atmosfera iščekivanja Mesije, jer su počeli da se ispunjavaju znaci njegovog dolaska. Judejom je vladao Idumejac Irod, kada se Gospod rodio, i posve njegovi sinovi. I uopšte i drugi su postojali Jevreji i njihove razni pokreti koji su govorili o dolasku Mesijinom. Sveti Jovan je u svojoj propovedi na Jordanu u stvari sublimirao čitav stari zavet na dve zapovesti, na ljubav prema Bogu i na ljubav prema čoveku. Ljubav prema Bogu je bila ta da se ljudi pokaju i da veruju u budućeg Mesiju, a ljubav prema čoveku su bila dela milosrđa, što ćemo posle videti u propovedi Isusovoj, da je bila jedna od njegovih glavnih tema. Jer on, kada su ga pitali ljudi šta treba da rade da se pokaju, rekao im je da onaj ko ima dve haljine da nekome ko nema i onaj ko ima viška hrane da da onome drugome koji nema hranu. Isto tako i na ta dela milosrđa je posticao i druge, i vojnike, govoreći im da ne zloupotrebljavaju svoju vlast, da lažno ne optužuju i kleveću ljude i da budu zadovoljni sa svojom platom. A carinicima da ne uzimaju od ljudi više nego što im je država naredila. Najoštriji je Sveti Jovan, anticipirajući tu samoga Gospoda Isusa Hrista, koji je u mnogo navrata kritikovao Fariseje i Sadukeje, prema njima bio, pogotovo zbog te njihove osobine licemerja. Sveti Jovan je toliko oštar da ih naziva čak porodima aspidinim i govorim da čovek nije dovoljno samo da se uzdržava od zla, nego da mora da donese plodove pokajanja. I dalje im govori da ukoliko to ne budu radili, da je sekira kod tog drveta blizu i da će biti posečen svaki ko donese rodove pokajanja i bačen u oganj neugasivi. Takođe im govori da nije dovoljno to samo što su sinovi Avramovi da bi ušli u Carstvo Božije, jer Bog može i od kamenja da stvori novi narod svoj Božiji. Mnogi su dolazili tu i slušali su propoved i verovali su Svetom Jovanu, jer on je čitavom svojom pojavom
sve uveravao da je istinski prorok. Sjetili su se i onih znamenja koje su pratili i njegovo začeće i njegovo rođenje, a i sam njegov izgled je pokazivao da je u pitanju istinski čovek Boži, jer je bio u kamenoj dlaci obučen sa kožnim pojasom, čovek, anđeo u telu koji se hranio biljem i medom. Međutim, na njihovo pitanje da li je on Mesija, da li je on Hristos, on je govorio da nije, pogotovo lukavim farisejima i sadukejima, njima je odgovarao rečima Svetoga pisma, rečima Svetoga proroka Isaije, da je on glas vapijućega u pustinji. Jer onaj ko istinski veruje u Boga će da razume te reči, a onaj ko neće da veruje u to, njemu možete i drugim i raznim rečima to da objašnjavate i on to neće prihvatiti. I on je govorio ljudima da on nije Mesija zato što on krsti krštenjem pokajanja. I da jedino Bog u stvari, a to je Mesija istinski, može ljudima da oprašta grehe i da će on da krsti duhom i ognjem, a bi takođe da će da ima i lopatu kojom će da sakupi svoje žito u žitnicu, a plevu će ognjem da spali. I tako vidimo u životu Svetoga Jovana da je stari zavet došao do svoga kraja, do svoga ispunjenja. Zakon kao vaspitač za Hrista je trajao sve dotle dok se nije pojavio onaj koga su svi željno čekali. I šta nama to govori u današnje vreme, braćo i sestre, a to je da treba uvek da se sećamo te velike ljubavi Božije, da se Bog radi nas ovaplotio i da se objavio kao zajednica, kao jedan Bog, kao zajednica Oca i Sina i Svetoga Duha u tri ličnosti, i da je to ogromna ljubav i ogromna blagodat i ogromna milost, jer Spasitelj po svojoj evanđelju kaže za Svetog Jovana da iako je on najveći rođeni od žena, da je ipak manji od najmanjeg u carstvu nebeskom. Ovde on, Gospod, pokazuje kolika je razlika između staroga zaveta i novoga, između zakona i blagodati, što i kazuje jedna crkvena pesma: gle, prođe senka zakona, dođe blagodat. I zbog toga, braćo i sestre, treba uvek da budemo toga svesni, da se sećamo ovoga događaja, da blagodarimo Bogu za njegovu ljubav i da se radujemo današnjem prazniku, jer Bog ne samo da je došao na zemlju, postao čovek i nama se objavio, nego nam je darovao i život večni. Život večni u zajednici sa njim, koji već ovde u crkvi kroz svete tajne predokušavamo, a kada on dođe drugi i poslednji put, onda ćemo s njim taj život da proživljavamo u vekove vekova. Amin.